neke stvari. Znači, tebe te emocije te popuštaju tako lako i ti... Moje emocije varira. Ja kad, na primjer, presjećam, ja presjećam. Evo, ja sam supruga svoga vola, presjekla sam kad me vrijeđao, kad me ponižavao. Naravno da sam ga presjekla. Ali nije posle 4 godine, on je mene vrijeđao samo mjesec dana. Ja njega odlično znam. On izgleda kroz ironiju, on vidi on, on priča onako kako priča, vjeruj mi. Ali on baš živo tebe sluša, šta ćeš ti da kažeš? Pa da, ali ja govorim iskreno. Ja ne smijem da lažem. Ti treba tu da položiš. Ti ne smiješ da lažiš. Nemam ja šta da polažem nikome, ništa. E, a čim je on vidio da ćeš ti da ga i... Da vi znate na čemu ste, a da ti... Njega izdaješ. Pa šta onda... treba, da svaki put pustim ja, da on pusti mene, da ja prva pričam ili ja njega, pa da onda vidimo kako će on priča ili ja, pa da... Da li si ti kada video mene iskrenije, kad me neko pita... Ne, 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 kad si dobio pitanje, ja sam vidjela tvoj osmi. Kako pitanje? Koji pitanje? Govori sve. Koje pitanje? U budućnosti šta bi se moglo desiti. Znaš ti to? A, što ti tako reaguješ kad smo mi drugari? Pa, Anjeli, slušaj, ja ti ovo, što mi sad, ja da ne bi... Da mene niko ne interesuje, osim, na drugčiji način smo drugari. Osim. Koga? Osim. Ozbiljno. Osim. Vjeruj mi. Osim. Koga? Da li je tebi to jasno? Koga? Da li je tebi to jasno? Osim. Hoćeš da me definitivno ono makneš od sebe da bi se zgadiš? Hoćeš to? A zašto bi ti se zgadila? Pitam te, hoćeš što? A što bi ti se zgadila? E, pa dobro, vidjet ćeš to. Slušaj me, vjeruj mi, Aneli. Što bi ti se zgadila? Znaj bolje namjera kada. To što ti našao od mene provociraš. Ti si njega u kanaliju. Ko? Ti. To ti je živa. Ja u kanali od čovjeka rekao. Možda nije ušao niko. Pa pitaj koga hoćeš. Ne, budalo je. A znaš šta je poenta? Poenta je to što smo, što tačno vidim ko je dobar reality igrač, ko nije. I reci ti vidio šta si vidio, ajde. Sio kakva je ona kvaliteta? Vidio sam da si tako kvarna. Ja? Ajde po čemu da čujem. Čuj, ja pa nisam ja s njim u ljubavnom odnosu, no ti je. Zašto bi ja trebala biti ovdje reality igrač? Zbog čega? Šta? Uđi, mislite da je meni cilj da ja dođem do finala? Samo, brate. Uđe samo ti. Kako ja mogu ukanaliti? Može ja u ljubavnom odnosu. Da ga ukanalim? Samo ti. Druga, kako misliš ukanalim? Pa, nego u tom smislu da ga poniziš, razumiješ, kao čovjeka. Kao što si me sinoć ponižao. Kao osobu. Po čemu? Po čemu? Da. Po čemu? Pa meni pet puta Lakić me okreće glavu i ovi svi ostali šta priča ova djevojka. A ja ustaj govorim, da, bilo je, da ona je trenutno sve najbolje. Ja sam rekla sve ono što sam mislila. Okej, super, tako što misliš, to je to. Drugo, vi smo, imam emociju prema njemu, ali tu neku... Šta imaš emociju, šta imaš emociju? Pa imam emociju prema tebi, ali ta emocija je bila jaka, rekla sam u početku, 100 puta. Ona se smanjila i prešla je više na neku prijateljsku. Ja se volim s tobom zagrliti. Ali ne znam, meni su suze pune očiju. Suze pune očiju. Oči pune suza. Kad vas vidim ovako, se svađate života mi, baš mi je bez veze ono. Pa vidjeli smo sinoć. A nije ozbiljno? Pa vidjela sam sinoć po tvom odgovoru. Tuj po mojom. Znaš šta ona misli, još da ti kažem, znaš ti otprilike šta mi misli. Šta? Ti je lud, ja. Zamisli ti, zamisli ti kako je. Evo vidjet ćeš, dokazat ću. Sam si se izjasnio. A šta kad ti dokažeš, šta ćeš onda? Pa sam si se izjasnio. Ali nije nego... Onda postoji neka treća. Ne postoji neka treća u smislu da se njemu sviđa neka treća. Ne sviđa se njemu nijedna djevojka osim tebe. Ama mi se sviđamo, ne sviđamo, mi smo u takvoj situaciji da mi... Možemo biti samo prijatelji. Ma nemoj da zembava. E pa sad si i tim rekla dosta toga. Pa eto. U kakvoj ste to situaciji? Analitičar je jučer dao najbolji odgovor mogući ovdje od svih. Nije nego ti odgovara da je. Šta je, odgovara ti kad tebi odgovara nešto, tebi je to super da je odgovor, jel? Šaki lak. Aj metlo jedno, skloni mi se odavde što pre, da mi živcem ove moje ne kidaš. Sram te bilo da te bude sram. Aneli, ne sram te bilo, dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Dao sam ti srce kao horu hljeba. Ali da te, kako te nije sramota da se igraš sa mnom ovdje, budalo jedno. Vrijeđa me svaki dan. Svaki dan me djevojka vrijeđa. Mišu, pičko, ološu. Jednom sam ti rekla to. Jednom si mi rekla, a? Jednom. Ja ne bih rekao da si jednom. Da, jednom. Ovo je za me. A Šunjaj, kako si mi pizzu napravio, pogledajte ovo ljudi. Ovo je da kad mu bude rođen dan da mu pošaljemo jedan ozbiljan poklon. Ja bi sam ovu napravio u šporetu i tebe ću baciti u šporet. Da pošaljemo Janjušu jedan poklon kad bude rođen dan jer... Brate, kad je rođen dan? U martu, brate, tek.
Pusti se, brate, sad, nemoj da se uopšte opterećuješ, mi to rešavamo sve, brate. Kaže, nije nego mi krivo zbog vas, brate. Šta ćeš, brate, takav, život je takav, brate. Mislim, boga mi. Šteta, znam da možete dosta toga. Vas dvoje, druže, dižete u vazduh, vjeruj mi, Balkan čitav. Nika ne. Čujem da si vesna zaboljela, ženu što mi... Vas dvoje ste, brate... A? Kakvu mi je picu spremio čovjek, pogledajte ovo. Jes. Ali već je kuvano ništo tome. A da. Janjuše, ja ovakvu picu nisam vizio ni napolje. Ali čekamo da bude i tvoja i moja gotova. Kome će biti na kraju ja vrijeđa od njega. Evo tu su gledalci da vide ko je kome prvi opet rekao da je metla. Ne interesuje. Iz čista mi je. Kako se vi volite, kuku mene, ja ne mogu da vjerujem u tvom glasu kakav. A kako ti možeš čuti? Život sam i ja iz njenog glasa čujem, brate, emociju prema tebi. Život ali kako, kad sam ja prehlađena? Ma, čuj, prehlađena. Ali evo kako, čuješ i ti ovo, brate, jel mogu ću? Joj, brate. Kako? Evo, boga mi ja osjećam iz tvojeg glasa emociju prema njim. Po čemu? Po čemu? Evo, reci mi. Kako ne zajebavaj. Objasni mi po čemu, što se raspravljam s time. Vrijeđa me opet, evo, iz čista... Ti to ko? Ja nisam vidio nekoga da ovako uživa da priča sa nekim. Pa makar i svađa se i... Pa evo, vrijeđa me čovjek iz čista mira. Sve s ljubavlju radite, brate. Iz čista mira me vrijeđaš. Sponc. Pogledaj kada je to osmijeh, brate, kad te vidi kukuru. Nećete skloniti. Iz čista mira me vrijeđaš, a ja dobijam pitanja ovdje da ja tebe vrijeđam. Nije, brate, znaš što ću da pomislim iskreno iz one priče slađine i ono što si prenijela njoj. Ja ću da pomislim, kune mi se da se igraš u smislu da... Ona dogovori slađi, slušaj ovako. Slađo, evo ovako, evo ti sve ti jasno ko dan. Slađo, on mene ne interesuje, on je sa mnom drug, ja ga gledam na taj način. Pa to je istina! Okej, i? Pa ništa. Šta je problem onda dalje? Šta ti smeta, ko će ući onda? Pa ne smeta mi. Šta ti smeta? Koji je problem? Pa ne smeta, nego ti potenciraš to. Ti i tvoj prijatelj. Zašto? A onda meni govori ja ću biti uz vas tamo u rehabu. Pa bit ću uz vas, pa ja navijem za vas. A govori da ti tek čekaš ulazak. Ma kakvi on čeka ulazak, ja ti kažem. A zašto si onda neću rekao? Stani da ti kažem, rekao sam ovako. Ali evo prijatelj si mi, ali mi se nećemo smijeti družiti onda. Ko? Ja i evo zapamti da nikog ne vidi osim tebe. Evo dokazat ću ti sam vidjeti. Ja ti kažem da... Moj dedeš, čekaj, meni da bude gotovo dedeš. Ja neću. Ajde, sad ćemo. Iskloni mi se odavde da pravim. To rade, ovi ljudi. Iskloni mi se, ozbiljno ti sad kažem. Pričam s tobom. Anneli, rekao sam, možda još nije ušao neko ko se zaista Janjušu sviđa u potpunosti. Znači, nisam rekao da on čeka nekoga. Pa kako si to mogo reći ako je on se izjasnio, na primjer, da u dvije godine nikomu se toliko... A to malo tebe da razumiješ, da malo tebe... Ne, nego si ti malo pogriješio, otvorio se ono što ti on rekao. Ja ne griješim. Ono što ti on rekao. Rijetko kad ja griješim. Ali nebitno, ja sam s time drugarica i bit ću do kraja drugarica. A on mene vrijeđa iz čista mira. Uzmi, jedi ovo i ne lupaj. Zašto me vrijeđaš? Čekaj, Janjuše, mene... I ja dobivam pitanja da ja tebe vrijeđam. Pa ćemo zajedno jesti. Evo, sad si ovdje dokazao da ti mene vrijeđaš. Nego samo što ti meni ono šapćeš, pa se ne čuje kad me vrijeđaš. To je to, to je to. Znaš? Ja ti kažem onako kako mislim, stvarno, ja jesam za vas i bit ću uz vas i navijem za vas. Nemaš što biti uz nas jer mi smo prijatelji, opet ponavljam. Ali čovjek me konstantno vrijeđa da sam metla, da sam ovaka, da sam onaka. Dobro, Janjušo, je to izrečica, ne misli Janjuš da ti bukvalno metla. Uzrečica, pa i meni je uzrečica kad ja njemu kažem sve što sam rekla. Vidi, slušaj samo, poslušaj me sekundu. Da vas ne bi narod i tebe pogotovo, pošto je on priznao. On je rekao da ima emocije prema tebe. Pa rekla sam i ja da imam emocije. Nema, nisi rekla, jesi rekla, si đavola. Ali te su se emocije, te koje sam osjećala tu energiju, ugasile s vremenom njegovim postupcima. Ja sam takva. A sad da se vrati on tebi? Zamisli da te neko non stop pljuje, da ti nešto. A da ti se on vrati na isto? To bi bilo. Da bi se vrati? To ne znam.
Ja kažem, opet samo može deset, sve šta se desi. Pa, znaš šta mi je rekao, na primjer, sinoć, brat? Evo, reci. Vidio sam da me ogovara jer je kamera bila u šest minuta uperuta u mene. Kaže, ne bi se u majku kleo da te lažem. Živa istina. Jesam ti rekla, Mio, najmo dotamo da mu kažem nešto. Pa sam se predomislila. Evo, reci. Sinoć mi je rekao, brate, nastavit ću, kaže, da se družim, brate, sa njom, žao mi je. Žao? Na garnituru. Žao mi je u smislu, neću da, ljut sam na nju i to, ali... U smislu, žao mi je, neću da je mučim, da je ne prilazim i to, razumiješ? Znam da je teško, da je to, kako se zove, ubija, da ne može bez mene, razumiješ? Pa šta, on mene sažaljeva. A ne sažaljeva on tebe u tom smislu, kapiraš? Nego u smislu oprašta ti sve što ti zamjera. Da, da, da. A života mi se... Evo, ne bi ti se kleo u život svoj, pa to je živa gao. Pa jer ti mene sažaljevaš, Janjuše, jel? Stani, sa mnom si završila, devojko. Evo, sad ti u majku, se kunem desanku. Samo mi makni se. Evo, reci, ajde, zakuni. E, sad ti se zakle u majke. Pa evo, zakuni se. Ja ti svoj vrijeme pokušavam da spustiš loptu ti. Pa šta ja imam spustit? Ja govorim onako kako je. Inatiš te, a bolje ga... Ali ko se inati? Ja pričam sa njim. Pravit ćeš ga od bata. Ja sam rekao, Aneli... Samo zapamti ovo što ovu rečenicu sa što si rekao. Svoj tebi se obraćam. Pravit ćeš ga od bata ćeš ga pravit, vjeruj mi. Vjeruj mi. Šta od bata, šta to znači? Pa, od Sneška Belića ćeš praviti zimi od njega. Vi stvarno mislite to? Ma jo, ne mislimo mi ništa, samo molim te, možeš ti neko sa kim ti dobar da prestaneš? Ako može u vezi nas, možemo ovako da pričamo neke stvari. Nema problema, ja moram da pričamo. Ne, vrijeđaš me prvi me vrijeđaš. Završio sam s tobom svaki kontakt ovoga trenutka u majku sa ti se zaklao, koja me rodila, izbacila na svijet. Važi, eto, dogovoreno. Eto, nema više tu nikakve rasprave i to je to. Eto, šta ti je život? E, moj već. Ode, dođe, prođe, a? Svi ojenjuši kako ti ode, dođe. Dođe ti, ode ti i prođe. Kome da veruješ ti, brate, ovo sve? Jedan dan, kaže, ugaslo se. Ugaslo se. Ne treba nam više ugasi. Kačamenda, evo prsa. Da ti vratim ovo. Pa da ti vratim, jer mi stvarno ne treba više. Dovoljno mi je, ovo će tebi valjati za nešto.